Ćao, ja sam Milan Zarić, autor knjige Fitness preduzetnik. Danas snimamo knjiga Cast podcast i obećavam da ćete dobiti dobar sadržaj. Sve biznis se krećeš nekako, ja uvek volim da se razumem u sve. Dignemo sve na viši nivo i sve nam je poraslo, što je super. Malo više radim neki konsultantski deo posla. Aha. Važno ljudima da otvore. To što kažeš, važno je da vidiš da vozi tu osobu, to da ga to zanima. Samo će tako dovoljno duboko moći da uđe. Sve ono ostalo je otaljavanje posla. Takvi ljudi suštinski ugrožavaju svaki posao. I mislim da bez jakog ličnog brenda nema ni uspešnog posla u fitness industriji. Dakle, ako ti... Bara bila je velika i 5 krokodila. Danas je bara ista, ima 5000 krokodila. I svi pokušavaju na isti način da se promovišu i da rade. Koje je tvoje mišljenje o audio knjigama?